pitati, čuvalo se do posljednje trenutka kada se iznenađenje specijalnog gošća na večeri, kako je bilo tvoj utjeci i od jednog kako ste potiče druženje sa Grica, kako ste se upoznali, učili, kako te pozvala? Znamo se nas sve odavno, mislim sa početka naše karijere negdje, pozvala me pre, da kažem, nakon vremena i radi se sa odzvalanjem. Kakvi ste utjeci? Fantastični. Kako mogu da budu, Milica je jedna od najvatrenijih i najenergičnijih žena na našoj stvari. Vidjeli smo na stvarničku da s njom, nekako kad god se nađete pored nje, ona nosi svojom energijom. Vidjeli smo da ste odličan duo, da li to otvara možda neke nove mogućnosti za neki duet, saradnju? Zašto ne, ako se pojavi tako pesma, kada se dojete u pitanju, uvijek je nekako najvažnija pesma, a onda spoj. A da smo dobar spoj i vera zbija. Ja nekako svi kažu da je novosadska publika najzahtevnija, svi koji su nastupali na Spensu ili inače u Novom Sadu, da li ti tako? Stvarno, ja baš nijem taj utisak koji skoro sam bila kad je zašao mi u klubu Paradiso, ovdje baš mi bilo fantastično, tako da ne bih se zložila sa time. Kad će doći vrijeme za tvoje velike koncerte? Ti imaš puno albume za sebe, mislim, već i dosta hitova. Jesi ti onako spremna da vidiš malo... Jesam, jeste, kao da sam da kažem, jeste. Da li sam spremna? Pa još malo. Sigurno će biti koncerta. Ne ove godine, ali možda u sljedeći. Da li će rada biti kao specijalni gost u tom koncertu, možda? Zašto da ne? Ali dajte pustiti mene na neko iznenađenje. Svakako ovaj solistički koncert, pored pesama koje ja već verujem da imam, i albuma, i hitova, zahteva jednu ogromnu pripremu što se tiče kondicije, plesa, scenografije i dosta vremena koje ja u ovom trenutku do sada nisam imala da odvojim za to, ali naravno da će biti prilike. A šta čekaš, ali imaš sad vremena da kreneš u pripremu za koncert? Pa, šta čekam? Čekala sam da imam dovoljno albuma i da bude pravi trenutak. Takođe, moje drugo dete je još uvijek malo, tako da nisam imala jednostavno godinu dana da se posvetim samo tome. Jel deca slušaju mamu? Ali deca rastu, hvala Bogu, tako da biće i vremena. Jel deca slušaju mamu ili ne? Ne slušaju. Tvoje pesme ili ovako tebe, mislim. Ne, kao mamu, moje pesme ne slušaju. Šta kaže mama vesna za Milicu i za njen uspeh? Je li voli ona da slušaju neko pesme, recimo? Moja mama podržava i voli sve jake žene, a Milica je jedna izuzetno jaka žena. Jel dalje voli najviše Rizki, mamu vesna, ili promenila muzički ukus? Muzički ukus i dalje voli najviše Rizki. Šta ste rekli Vesna i Relja pred večerašnjom nastupu? Srećno me. Srećno. Relja će se uspuno naći na sceni sa Marijom Šaribović i peveće njene pesme. Šta mi se da će se mu snaći u bolu? Ja sam toliko uzbuđena zbog tog nastupa. To mi nažalost neću pristaviti jer imam nastup u Ciriku. Ali mogu da vam samo kažem da sam čula jednu probu njegovu. I da jedno čekam da se to desi. Stvarno bit će se tako. Definitivno da. I mislim da je to onako jedna super stvar i za njega i za našu muziku generalno. Što se deca sliče. A sa kime biste... Definitivno dosta izmećenja. Sa kime biste mi volili da se uspuno rečeno sukovite na sceni? Mogu i da vam dam predlog. Može. Ja ne volim poređivanja, to znate i sami, ali mislim da bi bilo spektakularno da vidite mene i moju mamu na toj bini. Zašto, kad ćete to stvariti? Možda sledeće godine? Ja znam, vidite Red Bull, evo predložite im sledeće godine. Sjeta se Ceca je vrlo, što da kažem za Cecu, Ceca je vrlo muzikalna, mislim da odlično može da pliva u svakom žanru, zato što kad je neko talentovan, kad neko ima glas, kad neko ima stas, mislim da je sve dozvoljeno. Kao i Vojaž, on je talentovan da napravi pesmu i za sebe i za Cecu i za koju god. Tako da, jednostavno, oni su za sve i to je potpuno odlično. Ti si nekog od 50. godina prava počela sa rap muzikom i žezala se Đačom na nas sa Nikolijom, sa prvim pesom i tako dalje. To tada nekako nije čao zdravo, da, čemno? I nekako tada nije opšte
nije bilo razumevanje za turske muzike i nalazili se na razne osude, komentare i tako dalje. Danas je to nekako postalo normalno i svaki drugi pevač od bilo kog žanra ima nešto reći. Ili neko se radi, pokušava, manje uspešno, više uspešno. Kako ti gledaš sa ono? Pa, drago mi je što je, da kažem, i modernija muzika dostigla veliki uspeh i mogu uslovno kažem da je sad onako moderna muzika negde može da parira popu i meni to lično govore. Naravno, mi smo ovaj Balkan i uvek će biti prisutan folk i ja u svojim pesmama volim da šaram žanrovski i da dodajem neke primese folka, ali definitivno se i trap i rap i pop dosta uzdiga u prethodnih 10 godina. Odlučila si da svoj privatni život skroz ono sakriš od javnosti, dobro ti ide u svemu tome. Zbog čega je ta takva odluka? Je postoji neki poseban razlog ili... Pa zato što mislim da je to formula za srećenje privatan život i mislim da je tako lepše čuvati privatnost samo za sebe. I ne mislim samo javne ličnosti, generalno i ljudi koji nisu javne ličnosti, ne mora baš komšija da zna sve ovako. A da li si... Mislim, i o vašem partneru, i o vašem detetu. Da li si to shvatila na Vesninom primjeru ili ti se samo rekla? Pa, misliš, da li sam shvatila na sebi? Da. Sigurno je bilo momenata u mom odrastanju kada mi nisu prijale kamere. Definitivno je bilo toga i moguće je da je to uticalo na moju odluku, ali donosim odluke, kako bih rekla, više kao roditelj nego kao dete. Kako si podnosila natpise od tvoje mami? Je bilo teško, mislim, ono, bilo je svega, mislim. Bilo je svega, pa da, u nekom momentu oguglate, ali kad ste dete, kao ne možete da imate potpuno razumevanja za to, ali opet, manje su ti naslovi meni bili, da kažem, čudni koliko su me bolili naslovi o meni, jer ja se nisam bavila javnim poslom, a Boga mi je bila jedna ovako velika hrpa žute štampe. Čuvala mama te isečke o sebi, te ne pozdravne i negativne? Ne. Da li ti je odlazak u Grčku olakšao možda sve to, da negde prekineš da to pratiš i sve i da se onako blokiraš? Jeste, sigurno i dan danas mi olakšava kada želim da se isključim ja odem. Mislim, prija ponekad, pogotovo što sam ja sam bila na nastavnoj strani sa 15 dana, morate to da razumete, ja nikad nisam imala moment kada nisam bila javna ličnost i onda ja za drugo ne znam i prije mi ponekad kad odemo dalje ja na odmor negdje niko nas ne zna. A jel sve to ostalo neke posledice možda na tebe? Ne vidite da ja znam. Kad smo kod naslovnice, kako sada gledaš na svoj Playboy? To je bilo nešto onako baš boom u tog momenta. Kako sada gledaš kao mama, kao prosto priznata umetnica na taj period? Da, nikad nisam imala Playboy, neki drugi časopis je bio... Ali bile su gulišle. Neki časopis u pitanju, pa gledam kao mladost, ludost, nešto ekstravagantno. Što mislim, kako bih rekla, sve u svrhu umetnosti. Tako da kada je umetnost u pitanju, umetnost ne poznaje granice i meni je to sasvim okej. Da li bi sada to uradila? Ja sam trenutno... Ovaj album imao jedan koncept, to ne znači da sledeći neće imati neki drugi, a to ne znači da za 10 godina možda album se ne bude zvao Playboy ako mi daju prava i bude u tom nekom maniru, naravno, svakako da bude umetnost, tako da sve je dozvoljeno. Koliko ti znači da odiš sad recimo na Bukulju, da se pobegneš od svega u Atinu i prosto da budeš malo dalje od te medijske pažnje, paparaca i svega onoga što je nekako svakodnevni život poznaš? Vi znate da ja na paparaca mnogo ne obraćam pažnje. To možete da vidite jer svaki put kada su me uhvatili paparaci, ja mislim da gore izdanje ne postoji na našoj strani. To na moje ćube, široke majice, pantalone, tako da ja se stvarno ne opterećujem na dnevnom nivou što se toga tiče. Ja volim da ne nosim šminku, ali bukvalno nikad. Volim da kažem, ja se našminkam samo kada me plate, Red je rekao da to jako čudno zvuči i da malo preformulišem, ali to je... Samo dokaz koliko ja ovaj prirodni form ne ovaj da se. Pa ste platili sad za ovog sminke? Ovo je ljubav. Ovo je ljubav. A naredi ferije za leto, puno nastupa? Puno nastupa. Ja uvek nađem mesto za odmor. Deca i ja uvek nađem mesto, tako da ja spajam nekako dobro i korisno. Ima puno nastupa. Nemam vremena da uđem u studiju sada kada je leto, ali zato kada se završi letnja turneja, definitivno se vraćam.
Ima još jedno iznenađenje, pardon, za vas, to jest koje ne mogu da vam otkrijem, ali da, možete da očekujete još jednu saradnju. U pitanju je reper, ja da ću prigovoriti njegovi pesmi, tako da u julu će biti još jedan plakat. Uspane. Nikola je posle pesme si popila i malo viskija. Kako si sad sa alkoholom? Jel voliš da piješ ili pred nastup? Jel izlaziš i stižeš da izlaziš? Jel voliš i dalje da popiješ ili si to potpuno izbacila? Znate kao kad su izlazci u pitanju, mene kad drugarice zovu ajmo u klub, ajmo da izađemo, ja kažem to je kao kada bi recimo drugarice mi radi u banci. To je kao kada bi tebe neko pozvao i rekao ti ajde dođi u banku danas. Ili u subotu, na primjer. Tako da meni izlazci nisu baš zanimljivi, ali volim učkove večere, tako neke laganije priče. Što se tiče alkohola, mislim, ponekad pre nekog nastupa napravim. Svakako ne alkohola liter. Ne alkohola liter. Mislim da je do godine, moram da vam priznam, da posle 30. nekako hangover se jako teško. Mislim, bar ga ja teško podnosim, tako da ja preko dve čaše fizički ne mogu. Mislim, stvarno mi ne prija i volim da lepo izgledam, a onda kad pijete puno alkohola ili čak kad jedete ili nešto, malo opeknete, a meni se to ne dopada, tako da vodim računa. Nataša Beglavac ispričala svoje najgore iskustvo kad se bila napila jednom prilikom. Koje je bilo tvoje najgore iskustvo, evo, pamtiš? Pa hvala Bogu, najgore iskustvo se ne pamti. Ona je zapamtila. Znači, nije dovoljno. Mora se potrudi još malo. Da ste ti prepričali? Šta? Najgore pijanje. Pa ne, šalim se. Pustite me da budem ukolita. Ne mogu samo ja da budem uvek ljuta. I kao, madam. Okay, hvala.